Ministar kulture i informisanja Vladan Vukosavljević danas uverio da sanacija tavanica i strujnih instalacija u zgradi Narodne biblioteke Jovan Popović odmiču željenom dinamikom. Radovi u ovoj instituciji finansiraju se sredstvima koje su opredeljene na konkursu Ministarstva kulture i informisanja Gradovi u fokusu. Kikindi su odobrena 32 miliona dinara za radove u Narodnoj biblioteci i za završetak izgradnje muzeja Tera. Pre odlaska do budućeg srpskog bisera kulture, resorni ministar je u pratnji gradonačelnika Kikinde Pavla Markova posetio atelje Tera. Ugostio ih je Slobodan Kojić, jedini tvorac u svetu jedinstvenog simpozijuma skulpture u terakoti Tera i direktor istoimenog centra za likovnu i primenjenu umetnost. Svakog leta tokom jula na ovom mestu stvaraju poznati domaći inostrani vajeri. Značajan broj monumentalnih skulptura uskoro će se iz ovog dvorišta preseliti pod krov manježa u krugu nekadašnje Kikinske kasarne. Srbija će dobiti pravi dragulj, jer ovaj muzej Tera se naslanja, bit će pravo jedno, kako bih rekao, dolično mesto za izlaganje svih ovih izuzetnih umetničkih dela koje ovde nastaju tokom leta već 30. kusur godina. Prema tome, mi smo vrlo zadovoljni kako je Ministarstvo kulture rezonovalo kada je reč bila o konkursu Gradovi u fokusu i mislim da će ukupna kulturna ponuda Srbije i kulturološki i turistički gledano biti značajno obogaćena uskoro kada ovaj impozantni muzej bude otvoren. Ministar kulture osvrnao se i na ono što je video u Kikinskoj biblioteci. Biblioteka Jovan Popović je zaista jedna od bisera kulture ovde u Kikindi. Dobili su sredstva za rekonstrukciju, radovi se odvijaju u skladu sa ritmom koji je bio predviđen, tako da, iako to sad izgleda gore na tavan, onako prilično, jeli, kako već izgledaju stvari koje se rekonstruišu, ali mislimo da će biti to za 2-3 meseca sasvim u redu i da će taj inače vrlo vredan objekat kulture i vrlo vredna ustanova kulture koja tu postoje imati jedan sasvim adekvatan i renoviran ambijent. Oni to zaslužuju. U Kikindi, ali i u mnogim drugim gradovima, ministar je video da Srbija raspolaže impozantnom kulturnom ponudom. Slobodno to mogu da kažem da je Srbija na pragu jednog snažnog kulturnog zamaha u razvoju. Mi smo na pragu javne rasprave o strategiji kulturnog razvoja. Vidjeli smo u mnogim gradovima u Srbiji vrlo vibrantnu i snažnu kulturnu atmosferu. Vidjeli smo profesionalce, posvećene ljude, pune entuzijazma koji se bave poslovima kulture. Naravno, potrebno je dosta investicije, dosta novca, potrebno je rekonstruisati ovde, napraviti tamo, popraviti na trećem mestu, ali s druge strane mogu sa optimizmom da kažem, zaista ovo nije neka propagandna poruka, nego zaista mislim da Srbija ima dobre kulturne potencijale kada je reč o kulturnom nasleđu, to je nesumnjivo, ali kada je reč o jednoj opštoj atmosferi u kojoj živimo sada, mi smo zatekli mnogim centrima u Srbiji jedan polet, jednu energiju, jednu spremnost i mi ćemo učiniti sve da kulturi stvaramo iz meseca u mesec, iz godine u godinu sve povoljni ambijent. Mislimo da je to veliki zadatak jedne generacije i da je to obaveza svakog i javnog poslanika i pojedinca. I gradonačelnik Kikinde je uveren da će se, zahvaljujući muzeju Tera, naš grad još bolje kotirati na domaćoj, ali zašto ne reći i na svetskoj kulturnoj mapi. Velika posebnost, nešto što u nekoj budućnosti Kikinda od čega očekuje velike stvari, velike domete, nešto što smo mi od početka i naše, da kažem, i vlasti zdušno podržali, posebnu pažnju obratili i želimo da kao jednu posebnost uvedemo u jednu veliku kulturnu ponudu našeg grada. Već za nekoliko meseci muzej Tera biće otvoren. Slobodan Kojić kaže da će se najveća zbirka savremenih terakota na svetu pod krovom manježa naći istog dana kada započne i 36. saziv Internacionalnog simpozijuma skulpture u terakoti.